Dobar dan, nalazite se na kanalu u zimnom stilu. Ja sam Tekna i kao što vidite ja tražim Claudine Wolf. A sva sam se želela... Evo me, dođi. Claudine, pa zašto si ovde? Zato što je ovdje jako lepa priroda, vidi kako je sunčano i toplo. Nije toplo, ovde je ledeno. Ima dosta snega i ja sam se smrzla. Zašto si mi rekla da se ovako obučem? Ćuti, posluži se bombonicama koje sam ponela i uživaj, jer ovo je možda zadnja prilika da se vidi sneg. O, pa onda u redu, ali ja obožavam sneg. Pa znaš šta? Ja idem da skočim u sneg. U redu, ćao, vidimo se sljedećom prilikom, možda iduće godine kad bude bilo snega. Ma ne idem da skočim u sneg, pogledajte me. Dame i gospodo, gledajte me. Moj najbolji dan u životu! Jej!